Najprije ću reći da to nije klasična modna revija. To će biti jedan program posvećen ćilimu i šarama pirotskog ćilima. Zbog toga što je i moja modna revija, odnosno moji odevni komadi koje sam kreirala, imaju veze sa šarama pirotskog ćilima. Dakle, inspirisani su šarama pirotskog ćilima. Neće ih nositi klasične manekenke. Dakle, neće biti samo modna revija, bit će to jedan lep program, nadam se. Nadam se da će se dopasti Piroćancima. Znači, bit će malo priče, malo pesme, naravno, šetaće i modeli, ali kažem još jednom, neće biti manekenke, ali ajde, dostavimo to za sutra. Upravo zato možda je interesantnije, znači, da devojke koje nisu na modnim pistama sa nekim iskustvom nose modele koje ste napravila, a evo odmah pitanja, otkud ideja da se motivi sa pirotskog ćilima i svega onoga što je tradicija utka u nešto što je moderno? Ideja je stara nekoliko godina. Pa ja sam od uvek kreirala neke odevne komade za sebe, svoje prijatelje. Nisu bili sa šarama pirotskog ćilima, a inače sam od uvek volala da imam tako nešto. Neobično i nešto što ima veze sa šarama pirotskog ćilima. Ja sam unuka ćilimarke, znači odrasla sam uz ćilim. Sve te šare su mi uvek bile fascinantne, gledala sam nanu kako tka u Jatagan Mali, tamo je bilo dosta ćilimarki, valjda je to ostalo negde iz detinjstva i odrastanja, to me je pratilo kasnije kroz moj profesionalni rad, novinarski, imala sam prilike da prezentujem javnosti tradiciju pirotsku, ali čini mi se da je najčešće to bio pirotski ćilim, kako ja, tako i moje kolege, naravno. Trudili smo se da uvek negde provučemo taj pirotski ćilim, a da kažemo opet ne budemo dosadni, da kažu vidi ove sad u Pirotu samo ćilim imaju. Ne, mi imamo mnogo toga, ali šare i pirotski ćilim su ipak, mislim, obeležje, glavno obeležje Pirota. I ideja je bila da, kad sam ja krenula nešto da radi, znači ja uopšte nisam imala gde da nađem takav odevni predmet, a odavno sam želela, naročito je to bilo vezano možda za neku zimsku garderobu, pončo, neki džemper, i nisam, kažem, imala gde to da nađem, tako se rodila ideja. Imala sam jedan jedini šal i od njega je sve počelo. Od tog šala sam sašila jednu haljinu, umetnula kao motive, jer je najteže je bilo naći te motive. Nije bilo problem sašiti odeću, da li je to tunika, haljina, bluza. Problem je bio naći taj motiv. Eto, uz pomoć ljudi, mojih kolega, pre svega i prijatelja, sam uspela to da nađem, najprije onda krenula da radim. I nekako, kad počnete nešto da radite, valjda vas život upućuje na ljude koji su tu negde kao vi, razmišljaju kao vi ili su se možda time bavili u prošlosti, tako da sam bila upućena na takve ljude, imala sam sreću i eto, rezultiralo je, da tako kažem, ovom modnom revijom, uslovno rečeno modnom revijom. To nije odeća za svaki dan, rekla bih. To je odeća suvenir za onoga ko to voli, ko može da iznese. I možda se nekome neće dopasti, pošto to nije problem, znači to će nositi oni koji to vole, koji uživaju u tome. Ima mnogo ljudi sa strane, mnogo Piroćanaca. E, upravo da kažemo i to, ko će biti sve na modnoj reviji? Sad na modnoj reviji javili su se mnogi ljudi, javili su se pre svega mnoge moje kolege iz raznih dopisništava RTS-a. Nažalost, radni dan je godišnji odmor i pa ne mogu svi da dođu, ali su mi čestitali, podržali me. Doći će moje kolege iz Beograda, iz radio televizije Srbije, odnosno iz javnog servisa. Biće to iz matične redakcije Ovo je Srbija, biće gosti iz Dnevnika, iz jutarnjeg programa, tako, neka draga i poznata TV lica. Zašto ne kažemo da će najverovatnije biti Vesna Radosavljević? Tako je, potvrdila je dolazak Vesna Radosavljević, znači nju znate iz Dnevnika, jedna... Doajen. Doajen, tako je. U RTS-u, zatim Zorana Košoš-Nikolić, naše lice poznato iz redakcije Ovo je Srbija, Ana Reljić, takođe prepoznatljivo lice. Kažem, bilo je još
onih koji bi došli, možda će doći još neki ljudi, možda će doći šef dopisničke redakcije, Nenad Ristić, ali kažem, o tom potom vidjet ćemo, radni dan je. Važno je da kažemo gde se održava modna revija, kad počinje. Planirano je da bude događaj, znači, ispred galerije Čedomir Krstić, odnosno na Bini, u 21 sat, eto, pozivam sve Piroćance, goste Pirota, da dođu i da uživaju u lepoti i u tradiciji. Nadam se da ćemo se lepo svi zajedno provesti.